kako kupiti aviokarte i koju kompaniju odabrati. Hotel ili apartman, šta je bolji izbor? Može li se letovati u ovom regionu Španije sa sličnom količinom novca ili možda čak i manjom u odnosu na slične destinacije da obično idemo na letovanje? Ne zaboravite da pratite ovaj kanal i budete u toku sa novim savjetima i informacijama koje vam mogu pomoći u planiranju vašeg putovanja. Vi ste na kanalu Bole und Reisen, a u ovom videu ću objasniti kako putovati do Španije, odnosno Costa Brava. Razrešit ću sve nedoumice, koje apartmane i hotele uzeti u razmatranje, kako doći do letovališta, kakve su plaže, gde je shopping ulica i to sve samostalno. Tokom videa ću prikazati sve troškove. Direktne letove do Barcelone nudi Air Srbija i Wizz Air. Ja sam išao Lufthansom, a evo razloga. Prvo sam naravno pogledao ponude Wizz Aira jer su oni niskobudžetni prevoznik. Slobodno ovde pomerite datum levo-desno da biste pronašli povoljniju cenu. Lakše je naći povoljan smeštaj nego povoljan let. Ovde je cena 8.500 dinara, delo je povoljno. Povratak 10.000. Međutim, kada dodam samo mali kofer, cena ide na 245, odnosno skoro 500 € za dve osobe. Naravno, ovo ne znači da za vaše datume neće biti povoljno i ovo treba da vam je prvi korak. Drugi korak je Air Srbija. Opet možete pomeriti datume u nameri da platite manje. Ono što je važno je da je u cenu ovde uračunat ručni prtljag, a onaj veliki se doplaćuje. Moja preporuka je, ako putuje jedna osoba sa puno stvari, na primjer jedan mali kofer od 8 kg i jedan veliki od 23, izaberite drugu opciju. Ako putuju dve osobe, a dovoljno je 23 kg plus 16 kg, odnosno dva mala, jedan veliki kofer, izaberite prvu opciju pa veliki kofer dodati naknadno za 30 € po pravcu. Dve osobe sa ukupno 62 kg stvari treba da izaberu drugu opciju. Za moje datume, nažalost, ovde je cena bila ista kao na Wizzu, oko 250 €. Opet kažem, ne znači da za vaše datume neće biti povoljno, stoga obavezno proverite. A onda sam pogledao ponude kompanije Lufthansa. Očekivao sam visoke cene, ali sam se prijatno iznenadio. Ovde umesto preporuke odlučio sam da kliknem najnižu cenu. Ove kombinacije nisu one koje sam ja kupio, već samo vam pokazujem postupak. I moje su kombinacije za nijansu bolje od ovih. Koju ovde opciju uzeti? Pa, ista pravila kao malo pri Air Srbiji. Kao što se vidi iz priloženog, cena je oko 155 €. Što je skoro 100 € manje nego u prethodne dve kompanije, ali let uključuje presedanje. Za mene je razlika od 100 € sasvim dovoljan razlog da se na to odluči. Na dve osobe to bi bilo 200 € manje, na tri osobe 300 € manje i tako dalje. Ako odaberete prvu opciju kao ja, sljedeći korak je dodavanje velikog kofera za 30 € po pravcu. Posljednja opcija je plaćanje
ugljen dioksida koji ćete napraviti na vašem putovanju, odnosno karbon otisak. Ako želite da izbjegnete plaćanje ovoga, možete i to uraditi. Jednostavno izignorišite i kliknite dalje. Cena će ostati ista. A ako ste slučajno odabrali neku od opcija, a opet ne želite da platite, jednostavno se vratite i kliknite ovdje Remove i cena će se vratiti na osnovnu. I za one koji žele da plate što je manje moguće, ima još jedna ekstremnija opcija. Let Ryanaira iz Zagreba. Iz priložena se da vidjeti da je ovo svakako moguće izvesti, ali ja nisam tako išao. Napomena, ovaj avion iz Zagreba sleće u Gironu, to je gornji severni aerodrom. Costa Brava ima dva aerodroma, Barcelona glavni i Girona Costa Brava. I ako neko ide na primjer u Lloret de Mar, Girona je možda čak i bolja opcija jer je bliže. Dear passengers, welcome at the airport of Munich. Kindly stay or remain seated with your seatbelt fastened until we have reached our final parking position, and the fasten seatbelt signs above your head have been switched on. A sad da vidimo kako to funkcioniše u praksi. Kada sam putovao, najpovoljnija opcija je bila preko Minhena. Imao sam sat vremena za presedanje i posle sletanja krenuo sam ka izlazu G za Barcelonu. Napomenuo bi da na ovom aerodromu ne mora da se kupuje skupa voda, nego možete besplatno dopuniti vodu visokog kvaliteta. Čim sam naišao na pasošku kontrolu, znao sam da idem u pravilnom smeru. I to je to. Nema bezbednosne kontrole, samo pasoška. Ponovo sam pratio znakove i stigao do izlaza za Barcelonu. Za vreme leta sam dobio čokoladicu i vodu, a nešto ozbiljnije se plaća. I napomena, primaju samo kartično plaćanje i digitalno plaćanje. Gotov novac, odnosno keš, ne primaju. Ponekad Air Baltic leti na ovoj liniji u partnerstvu sa Lufthansa, a let preko Alpa predstavlja highlight ovog putovanja. Ali nisam bio potpuno zadovoljan sedištima, posebno džepovima koji su zaista neobični. Skoro 2 sata kasnije sletao sam u Barcelonu. Kao i uvek do sada, koristio sam preduzeće Shuttle Direct za transport do hotela. Cena povratne karte po osobi iznosi oko 35 €. Ja sam kupio kartu u jednom smeru jer sam planirao da kad se budem vraćao koristim javni gradski prevoz. Razmišljao sam da ću biti umoran prilikom dolaska, a odmoran prilikom odlaska, zato ću objasniti obe kombinacije u toku ovog videa. Odmah nakon izlaska treba se obratiti predstavnicima preduzeća Shuttle Direct ili kako se ovdje zovu From 2. Nalaze se odmah desno u glavnom holu. Oni će vam izdati kartu sa svim informacijama, koji autobus kreće, koji je broj, sa kog perona i objasnit će kako stići do stanice koja je preko puta izlaza. Obučeni su narandžasto tako da ih je nemoguće promašiti. Preporučujem da Shuttle Direct platite nedelju ili dve pre samog puta, možda i ranije, jer se može desiti da nema mesta pa ćete onda morati platiti skuplji prevoz. Što se tiče javnog gradskog prevoza, aparati za kupovinu karata su odmah posle izlaza, ne prelazi se ulica. Ovo su vremena kada polaze i naravno može se prebaciti na engleski jezik. Do Calais gde sam ja išao, karta je 10,65 € po osobi. Lloret de Mar nisam video na ovom spisku i mislim da se ove linije završavaju u mestu Blanes.
Shuttle Direct vozi direktno do hotela, dok javni prevoz ima određene stanice. Ali naravno Shuttle Direct vozi do Lloret de Mara za nekih 35 € po osobi povratna karta. Moj shuttle se našao u velikoj gužvi, tako da sam putovao sat i po. Tako da i za ovakve situacije treba biti spreman. Moj izbor je bio hotel Presedan. Nudi 3 opcije: noćenje s doručkom, polupansion i pumpansion. Ja sam izabrao pumpansion. Cena na početku sezone je oko 568 € za pumpansion, a u samoj sezoni je cena veća, to jest 896 €. Avgust ima nešto nižu cenu. U postsezoni, naravno, cene su znatno povoljnije. Ovaj hotel je velik sa mnogo soba. Ima 3 bazena, od kojih su 2 za odrasle i 1 za decu. Ležaljke su udobne, naročito nasloni za ruke, ko u fotelju. A suncobrani se uzimaju posebno, ne naplaćuju se, ali su malo teški za postavljanje. Nisam bio zadovoljan ovom procedurom i primetio sam da su se neki gosti mučili da ih postave. Hotel nudi razne aktivnosti za najmlađe, čitav niz raznih aktivnosti, zanatske radionice, takmičenja, sportska prvenstva, vodene aktivnosti, mini diskoteke i tako dalje, pa čak i preko dana. Obroci u hotelu su obilni, sa 3 švedska stola sa velikim izborom. Napomena, kafa i pića su uključeni samo za doručak, dok se za ručak i večeru naplaćuju. Međutim, ja sam donosio svoja pića s polja i niko mi ništa nije zamerio. Hrana je zaista obilna sa velikim izborom. Svaki švedski sto je sortiran po vrstama hrane. Postoje i specijaliteti na posebnom stolu sa hranom. Na primjer, jednom su pekli pljeskavice, a drugi put ribu. Bilo je i kombinacije za koje nisam znao da postoje, na primjer lubenica u grašku. Svaki obrok je uvek bio topao i svež. Sto sa dezertima je uvek imao zanimljive slatke poslastice, uključujući voćne kombinacije. Sladoled nije bio onaj na koji sam navikao u drugim hotelima, dobijem kutlaču pa kopam, već je bio zapakovan lepo u kutiji. U glavnom holu je postavljen displej sa obaveštenjima o zabavama koje se održavaju u baru hotela. Bar ima šank gde se mogu naručiti pića po razumnim cenama.
Uvek je veselo i živo, posebno kada je na programu neki događaj, kao što je muzika uživo. Najzanimljivije je svakako špansko veče sa zaista impresivnim programom koji počinje polako, ali kako odmiče postaje sve življe i življe. Un forte applauso per i nostri artisti. Esperamos que hayan disfrutado del espectáculo. Gracias y hasta la próxima. Síganos en nuestras redes sociales de Ryan Company. Da bi se otvorila soba, potrebno je da se kartica gurne i odmah izvadi. Kupatilo je veliko sa velikim ogledalom. Fen radi, ali ima prekidač za uključivanje i isključivanje ovde dole. Tuš kabina je solidna, sa uvek dostupnom toplom vodom. Pored kreveta se nalazi samo jedna fioka i jedan šteker. Ljudi su na Booking.comu pisali da soba nema frižider, ali moja soba imala frižider koji se nalazio u ormanu pored sefa. Klima uređaj postoji i lako se namešta. A terasa se otvara lako. Gornje dugme za otvaranje, a donje za zatvaranje. Nekoliko prijatelja me je pitalo: dobro Bole, šta ako ja neću da idem u hotel kao ti, nego hoću apartman sa sopstvenom ishranom? I to sam proučio. Prvo treba označiti self-catering opciju. Ovo je primjer apartmana i ovo je cena na početku sezone, a kasnije se ta cena uvećava. Uvek se može naći neki povoljan zaista. I najvažnije je biti siguran da taj apartman ima kuhinju. Namirnice se mogu kupiti u marketima po povoljnim cenama, a najpovoljniji je naravno Mercadona. Mercadona ima svoju aplikaciju gde možete vidjeti šta je trenutno na akciji, slično kao u Maxiju. Market je odlično snabdeven. Ja sam ovde dodao sve namirnice potrebne za jednu tročlanu porodicu za nekih 7-8 dana. Ulja i začini, vode i sokovi, grickalice, čokolade, piva i vina, razne vrste mesa, sirevi, salate, poneka zamrznuta hrana i naravno hleb i jogurt. Velika prednost je što sebi možete uštedeti odlazak do marketa i tražiti dostavu. Odredi se datum i vreme kada želite isto. I za nekih 7 evra sve će biti dostavljeno.
Ovo Free Airport taksi se ponekad pojavljuje, meni se nije pojavilo kad sam rezervisao i ne znam kako funkcioniše i uopšte na koji aerodrom misle, da li na Gironu ili na Barcelonu. U ovom gradu postoje dve velike plaže koje su slične. Mora se proći ispod pruge, pošto ista ide pored plaže. Najbliža mom hotelu je udaljena 500 metara, do nje se stiže laganim hodom za 10 do 15 minuta. Costa Brava u prevodu znači divlja obala i upravo to i jeste. Veći deo plaže je slobodnog stila, a kafane sa ležaljkama su retke i skupe. Mislim da se naplaćuju ležaljka i suncobran zasebno, ali ovo nisam proučavao. Na Costa Bravu se dolazi zbog prirodne plaže. Voda je za moje standardne čista, ali plićak je kratak i brzo mora da se zapliva. Saznao sam takođe da je more malo hladnije u odnosu na primjer Grčko more, ali sam se brzo navikao. Pametno je doneti svoj suncobran jer kad duva lagani vetar, lako može da se izgori, a mogućnost sunčanice je velika. Severnija plaža je slična uz malo više sadržaja. Važe ista pravila kao i za prvu. Pored plaže se nalazi šetalište koje je aktivno preko dana i u večernjim satima uz nasumične kafane. Promenada, odnosno shopping zona, počinje na mestu gde stoji znak Kalela, odnosno Kalelja. Tu već počinju kafane, a odmah desnom počinje šetačka zona. U pravcu glavne crkve koju je pametno posetiti zbog impresivne arhitekture. Neposredna okolina je najaktivnije mesto u ovoj ulici. Odmah zatim gužva postaje sve veća, a radnji je sve više. Odmah tu postoji i radnja za prodaju lokalnih SIM kartica kome treba. Ovde nude samo Orange mrežu, dok su mi na aerodromu nudili i Vodafone opciju. Evo cena. U ovoj ulici sam pronašao ono što je uvek obavezno kupiti na putovanju, a to su magneti i koštaju 1 evro po komadu. Zaista ova ulica
ima sve što je potrebno za večernju šetnju i shopping, a ako niste stigli na primjer da se ošašate pre putovanja, ovdje to možete uraditi po razumnoj ceni. Po mojoj mapi, shopping ulica je dugačka, oko kilometar, možda malo više, plus par sporednih ulica. Ovaj kružni tok otprilike označava kraj šetačke zone. Bio sam na zasluženom odmoru i za Barcelonu nisam išao, ali na glavnoj željezničkoj stanici u ovom gradu mogu se kupiti karte za voz do Barcelone. Bio sam ubeđen da je neka od ovih stanica dobra za obilazak Barcelone, ali pričao sam sa radnikom željezničkog transportnog preduzeća i on me je ispravio, kaže da se ide na ovu stanicu. Pa, možda i u pravu. Placa de Catalunya, ajde dobro, kako on kaže. To bi bilo negde ovde i mislim da je čovjek u pravu i da ga treba poslušati. Dve ulice niže od mog hotela staje autobus broj 603 koji vozi na aerodrom Barcelona. Karte se kupuju kod vozača i koštaju 10 € i 69 eurocenti. S obzirom da je karta za direct shuttle koji vozi do hotela i od hotela oko 36 €, znači nisam mnogo uštedeo i možda je pametnije platiti direct shuttle nego se maltretirati gradskim prevozom. I meni je ovaj njihov raspored vožnje bio malo konfuzan, pa sam se oslanjao na internet. Prvi polazak ovog autobusa je oko 4 sata ujutru, a posljednji u 19:40. Po ovome mogu zaključiti da ovi autobusi nisu česti i treba dobro proračunati vreme dolaska na aerodrom, jer treba biti 2 sata ranije, a ovaj autobus ide kroz centar Barcelone i otprilike mu treba 2 sata. Znači, otprilike ako je moj let bio u 3 sata, tamo treba da budem u 1 sat. Znači, treba da krenem s ovim u 10:24, s kojim sam išao. Dok u direct shuttle oni ova vremena proračunavaju za vas i tačno će vam biti javljeno u koje vreme da budete spremni i autobus dolazi ispred samog hotela. Šta je bolja opcija? Pa po meni ipak direct shuttle. Ali ovako ja sam ovdje uštedeo nekih 6 €. Odnosno 12 za oba pravca. Kada sam odlazio, vreme je bilo oblačno i neki ljudi su odlučili da to iskoriste da obiđu Barcelonu, tako da je autobus bio pun onih koji idu za Barcelonu. Posle tih nekoliko stanica u Barceloni, autobus se ispraznio i mi smo nastavili za aerodrom. Autobus prvo staje na terminal 2, pa tek onda na terminal 1. Ovi terminali nisu blizu i bitno je da se ne promaši. Ja sam išao sa terminala 1, tako da sam morao da sačekam da autobus dođe do samog kraja. Ako slučajno promašite terminal i siđete na pogrešni terminal, postoji zeleni autobus koji vozi u krug, terminal 1 do terminala 2 i obratno. I besplatan je. Čekirao sam se brzo i naravno da sam čekirao sve što sam želeo, uključujući i ručni prtljak.
Moja kombinacija za povratak je bila preko Ciriha. Ovaj aerodrom ima najbolju sobu za pušenje koju sam ikad video, a u stvari nije soba, nego je dvorište na otvorenom uz kafane. Posle sigurnosne kontrole stigla mi je poruka da će mi let možda kasniti i da možda neću stići na sljedeći let za Beograd. Nisam mnogo brinuo jer znam da je kod Lufthanse uvek sve jasno. Ako ne budem stigao, ići ću sljedećim mogućim letom i sve će mi stići na aplikaciju. Ako je taj let sutra dan, sve će mi stići. U koji hotel idem, u koji kafani jedem, sve će mi biti organizovano do posljednjeg detalja. Let je kasnio 25 minuta, što je značilo da imam otprilike 15 minuta da izađem iz aviona i pređem na sljedeći let, a usput prođem pasošku kontrolu. U toku leta su me prozvali i rekli mi tačno na koji izlaz treba da idem po sletanju u Cirih i savjetovali mi je da se uputim po sletanju na izlaz istog trenutka. Srećom, a na moju žalost, na pasoškoj kontroli nije bilo gužve. Stražaru sam objasnio situaciju i bio sam pušten preko reda. Kada sam ušao u avion, sve moje nade da ću moći da ostanem jedan dan u Cirihu besplatno su pale u vodu. I da zatvorite vaš stolčić. Molimo vas da podignete Ja jedno sam stigo trto sam ko manija. Pušenje je strogo zabranjeno. To uključuje sve vrste uređaja za pušenje, kao i alternativne proizvode. Svega sat i 5 minuta kasnije sam se vratio u Beograd i u realnost. Rezime radimo na 2 osobe kao i uvek. Ako se pametno kupe avio karte, kao što sam pokazao na početku videa, onda bi cene bile ovakve. 2 avionske karte plus hotel, otprilike bi ispalo 874 evra. Kako sezona odmiče, ovo bi se povećalo na 1020 evra, dok u postsezoni ovo bi ispalo nekih 850 evra. Na ovo naravno treba dodati prevoz od aerodroma do hotela, koji je 70 evra. Odgovor sa početka, da li letovanje u Španiji skupo, ne mora da bude. Uz malo sreće ne mora da bude, može biti čak i jeftinije od uobičajenih. U suštini,
slična cena kao i na uobičajenim destinacijama gdje obično idemo. Apartman radim za tročlanu porodicu. 3 avionske karte, 459 €. Dodat ću i kofer od 23 kg, to je još 60 €. Apartman ne bude neki dobar kao što je ovaj na samoj plaži i nek bude neki 500 €. Namirnice iz Mercadona nek budu još 140 €, sve što je potrebno, a bit će sigurno manje jer sam ja ovdje svašta ubacivo kao što ste vidjeli. To bi izašlo na 1019. Sasvim u redu i pristojna cena. 2 osobe sa velikim koferom, apartman sa hranom i letom i sa svim izašao bi 866 €. Nadam se da sam pokrio sve moguće solucije, ako neku nisam, niste me pitali. Ako vam se svideo moj video, pratite moj kanal da budete u toku sa mojim savjetima i informacijama koje vam mogu pomoći u planiranju letovanja. Hvala na gledanju i srećan rad!